2, 1, 0. Ponovo radi, ponovo se iz amfiteatra uživa u pogledu na nju, ponovo, a prošlo je mnogo godina. Kako je Fontana Mladost izgledala te 1981. kada je napravljena po projektu arhitekata Branislava i Marije Jovin, sećaju se starije generacije. Bile su ovako bazeni, sve pa je to prelivala voda i sitne one kockice plave. Moja deca su tu dolazila stalno, evo ja ovde stanujem. Fontana se sećam kako zmagluje, ali zato danas kada sam došao prvi put ovamo posle toliko godina, bio sam zaprepašćen što sam video tu vodu, jer sam shvatio da je tu nešto novo, da se desilo nešto novo. I baš sam bio impresioniran. Dođe mi da skočim ovako u nju i da se okupam. Mladost. Ova fontana nikada nije bila službeno imenovana tako. Bio je to samo radni naziv, a zadržao se duže od 3 decenije. Učiniti je ponovo mladom nije bilo lako, jer godinama nije radila. Pobedila je želja građana Savskog Venca da se fontana u potpunosti obnovi. Trebalo je međutim naći stare planove fontane, napraviti nove projekte i posle godinu dana ovo je rezultat. Ova fontana će ulepšati grad. Veliki gradovi se prepoznaju po uređenim parkovima, lepim fontanama i ova fontana, ova lepotica će sigurno biti jedno značajno ulepšavanje Beograda, tim pre što je ovaj prostor deo turističke ponude Beograda. Duboko verujem da naš grad, naša država treba da poštuje svoju istoriju, da treba poštujemo i segment istorije koji je vezan za našu antifašističku borbu, posleratnu obnovu, humanu industrializaciju naše zemlje i to verujem da u današnje vreme treba da podcrtavamo, tim pre što danas ne možemo još uvek da dostignemo neke industrijske i ekonomske parametre iz vremena stare Jugoslavije, odnosno još uvek ne možemo da stignemo 1989. godinu. Zahvaljujući Upravi za vode Sekretarijata za stambene i komunalne poslove, Fontana Mladost postala je 38. fontana u prestonici. 24 miliona dinara koštala je kompletna arhitektonsko-građevinska sanacija objekta, električne i vodovodne instalacije, hidromašinska oprema i osvetljenje. Opština Savski Venac je sada u saradnji sa Muzejem istorije Jugoslavije ovo mesto koristila i za Umbria Jazz Festival i za regionalni festival Krokodil. Sada kada je ova fontana proradila i kada ovaj amfiteatar može se staviti u punu funkciju, očekujemo da će ovo biti još značajnije, ne samo istorijsko mesto gde će se govoriti o prošlosti, nego i mesto gde će se praviti nova istorija, gde će se pisati neke nove kulturne istorijske stanice Beograda. I statistika kaže da je kompleks 25. maj mesto koje tokom godine poseti najviše stranih turista, naročito iz regiona. Otvaranje fontane na Dan mladosti onima koji taj datum slave bila je, kaže predsednik Skupštine grada, i svojevrsna čestitka.